Dinčić, koji je široj javnosti poznat kao jedan od scenarista emisije Večer sa Ivanom Ivanovićem, učesnik emisije 4,5 muškarca, rekao je da je oduševljen velikim odzivom publike u Bijeljini, navodeći da ova forma dozvoljava komičaru da radi šta hoće, da leti sa teme na temu. Dinčić kaže da je bitno držati pažnju publike, koju treba dovesti do onoga što je najpotrebnije, do smijeha. Nije to toliko teška forma koliko je zanimljiva i slobodna, i možeš da pričaš šta hoćeš i možeš da letiš sa teme na temu, ne držiš se ničeg posebno, i onda ljudi gledaju i na kraju nemaju pojma šta su gledali, da si toliko stvari ispričao da sami sebi ne mogu da ponove šta su gledali, i zato ja volim stand-up komediju. On kaže da stand-up komičari u Srbiji postoje da prošire ovaj oblik komedije, a u Beogradu imaju svoj klub i to je neki pomak da u gradu imaju mjesto gdje ljudi mogu da odu i gledaju baš stand-up komediju. To je neki način da upakuješ neko svoje razmišljanje u neku malo lepšu ambalažu i da tako donosiš to ljudima. Tako da nije mi jasno zašto to ranije nije zaživjelo. Pogotovo jer je pogodno, baš možeš bukvalno sve da ispričaš, a da bude nekom zanimljivo. Da ne gnjaviš sa nekim ozbiljnim stvarima i da se ne praviš pretjerano pametan, onako kako ljudi znaju, šturo i preozbiljno, nego da onako da se zezaš i da pokušaš da ljudima prikažeš kako ti vidiš život. Dinčić se stand-up komedijom bavi 5 godina. Sredinom novembra je sa komedijom Đavo iz Jagoda krenuo na turneju po gradovima u Srbiji i Republici Srpskoj, a planira da obiđe i region. Ja sam više želim od Filipinca, ali stvarno želim da se proglasne dece, kaže ništa se ne sikira, žive tako u lovu. Otvara vitrinu, uzima joj, srčava u šumu, predivu svinje, gleda vida svinje, gleda Filipinac. Filipinac vadi joj. A svinja gleda i ne veruje.